Ono što je bitno da je Pirot kao i neke druge lokalne samouprave krenuo sa određenim aktivnostima koje mogu da se podvedu pod tim aktivnostima u domenu pametnog grada. Ono što smo mi prepoznali je da smo krenuli neke radnje, neke procese bez nekog, bez neke platforme, bez osnove. Videli smo da nijedna druga lokalna samouprava nema tu osnovu, tu platformu, a mislimo da je logično da pre svega ako krenemo neki proces, da pre svega znamo šta taj proces podrazumeva, šta želimo, koje su naše mogućnosti, koje su naše želje i da ono što eventualno smo do tog trenutka već odradili uklopimo u celu neku jedinstvenu priču. Znači, rekli ste da u određenim oblastima imamo puno pomaka. To su pre svega oblast energetike, energetske efikasnosti, zaštite životne sredine, saobraćaja, ali sve su to neke aktivnosti koje su usamljene i koje nisu međusobno povezane. Naša ideja koju je prepoznala stalna konferencija i na osnovu te ideje smo krenuli zajedno u realizaciju ovog projekta da se pre svega odradi neka osnova. Da li će ta osnova biti neka strategija, da li će biti neka platforma, to je sada na nama da u ovom procesu koji tek sada krene vidimo, ali znači želja nam je da stvorimo neku osnovu na kojoj ćemo moći da ono što je postojeće uklopimo i da sve buduće aktivnosti imaju dobru podlogu i da sve buduće aktivnosti budu vezane sa svim drugim ovim segmentima.